Kako ćemo preći preko ovoga? Kakav svet! Izvinite, gospođo, zašto plačete? Ne znam. Lepo sam sedela ovde, gledala svoja posla, kada je pored mene proleteo drečavi purpurni oblak dima i prepolovio na pola moje divne brkove. I sada izgledam užasno! Užasno! Daj, Oladi! I zbog toga pravi ovoliku buku. Pa naravno! Kako može da budeš tako bezosećajna? Pogledaj je samo! Kakve divne svetlucave krljušti! Znam. Tu divnu isfriziranu grivu! Znam. Taj fantastični manikir! Sve je to tačno. Sve upropašćeno bez divnih brkova! Tačno je, odvratna sam. Jednostavno ne mogu da dozvolim da zločini protiv takvog savršenstva prođe tek tako! Au! Zašto si to uradila? Rarity, šta to? Moji brkovi! Kako divno! Izgledaš prelepo! O, Rarity, tvoj prelepi rep. U redu je, draga moja. Kratki repovi su u modi ove sezone. Osim toga, porašće ponovo. Porasli bi i brkovi. Sada možemo da pređemo. Idemo. Dozvolite. Eno je. To je ruševina koja krije elemente harmonije. Uspele smo. Twilight, čekaj nas! Još malo i stižemo! Šta vam je danas sa tim padanjem? Šta sad? Gledaj! O, da! Rainbow. Ko je to? Rainbow. Ne plašim te se! Pokaži se! Sa nestrpljenjem smo iščekivali dolazak najboljeg letača iz Ekvistrije. Koga? Pa tebe, naravno. Stvarno? To jest, da, mene. Hej, hoćeš da kažeš to čudesnim gromovima? Jer čitavu večnost pokušavam da upadnem u taj bend. Ne, Rainbow Dash. Hoćemo da se pridružiš nama, gromovima senke. Mi smo najbolji vazdušni tim u Slobodnoj šumi. A uskoro ćemo biti najbolji u celoj Ekvistriji. Ali prvo, treba nam kapetan. Najveličanstveniji. Da? Najokretniji. Da? Najhrabriji letač u celoj zemlji. Da, sve je tačno. Trebaš nam ti. Računajte na mene. Samo da povežemo ovaj most i onda je dogovoreno. Ne, ili oni ili mi. Rainbow! Gde si do sad? O ne. Rainbow! Ne slušaj ih. Dakle... Ti. Hvala. Na ponudi. Ali bojim se da ću morati da je odbijem. Jubi! Bravo, Rainbow! Još malo i stižemo. Vidite, ja nikad ne ostavljam društvo na cedilu.